usudila se da deli ljubavne savete. Dalila Dragojević mu održala lekciju, ne možeš da je vređaš Dalila Dragojević. Prišla je Marku Osmakčiću koji je sedeo na kauču sa Saletom Luksom, pa ga je tom prilikom posavetovala kako treba da se ponaša u odnosu sa Viktorijom Viki Mitrović. Ja joj kažem da treba da se izdigne, jer nikome ne trebaju jadnice u životu, rekla je Dalila. Evo ti šaka, amin, najjaču si rečenicu rekla, rekao je Marko. Možda bi te sutra ponovo privukla, da se izdigne, da ponovo pokušaš, rekla je Dalila. Moj bivši i ja smo se razdvojili kad sam ja ušla u realitiju, ali je i dalje ostalo to da sam ja ispadala fair prema njima. Sa mnom nikome nije ništa falilo u životu, rekla je Dalila. Ti si uvek bila korektna, rekao je Marko. Niko mi nikad ne može reći da sam bila loša, možeš u ljutnji, ali ipak posle, rekla je Dalila. Ja kad sam pričala, rekla sam i Filipu, odakle ti snaga za sve ovo. Ona može biti najgora, ali ne smeš sebi da dozvoliš da je vređaš, rekla je Dalila. U pravu si, rekao je Osmakčić. Ne trebaš biti ni sa kim iz sažaljenja, jer kad uđeš u takav odnos, ponovo, raspadni se, crkni, ali neću biti sa tobom. To ti je još veći problem, pričam ti iz iskustva. Jeste to emocija, ali totalno druga. To nije ljubav, ali je strah najjača emocija, rekla je Dalila, jeste, nju je strah da ne izgubi, rekao je Marko. Nećeš mu sigurno pričati ti, kojem se to nije desilo, kad želiš nekoga da ostaviš, a ne znaš, kako, dobacila je Dalila caru. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.